What is up, пахулици, и добродошли у Heavy Metal Machines! Пре него што кренемо, желим да кажем да је овај видео спонзорисан од стране Hoplon, велико хвала њима на томе. Ако желите да скинете игрицу и подржите канал, линк је у опису снимка, оу да, игрица је бесплатна и сви знамо прво правило физике до сада, окей? Чак и Милош научио прво правило физике, све што је бесплатно је, знате, добро! Такође имате турнири у овој игрици у којима можете да освоите прави новац. Ако желите да сазнате више о томе, имате доле линк од њихове Facebook странице и тамо вам све пише. Али не сада ozbiljno, jako bi mi puno značilo ako biste kliknuli na link i proverili igricu. Kao što rekao, igrica je zanimljiva, dobro, u stvari sad ima da vidite koliko je dobra. Ima sve da ih oderem, okej? Ima da krenemo sada da vidite. Oh, baby, inače pravila su veoma prosta, igra se 4x4, imate loptu na sredini ili je bomba, ne znam nija šta je. I uzmete tu bombu i trebate da je odvesete do protivničkog gola. Imate suporta, atakera, onda transportera, imate puno toga, okej, krenula je. U redu. Naravno da imaju bombu, svi oni imaju bombu sa mene, tuđi ovamo. Moj posao je, znate, da uzmem i da ga sprečim, kao što vidite za sada mi ide super od ruke. I možda da ga presretnemo. O, gdje si krenuo? Gdje si krenuo? Aaaaaa! Gdje je otišao? Evo ga, tu je. Oh my god. Oh, what the... Muaa, ne znam što se dešava! Kao da inače obično znam što se dešava. Moramo da ga stignemo najozbiljnije, jer kao i uvek, ne možete da se oslonite na svoj tim. Cijel moj tim je Miloš! Imam Miloša za tima! Nije fair! It's not fair! Prejak je, preveliki je! I nikad ne valja kada je, znate, preveliki! Shit! Krivi Miloša, ne, ovo je preterano, ovo nije realno. Ovo, za ovako nešto samo može Miloš da bude kriv. Nešto, ovo je proporcije! I samo Miloš! I zašto mi nemamo buldožer neki koji može samo da uzme loptu? Evo, imamo buldožera, zašto ti ne uzmeš loptu? Bez koristi... Buldožer se zove Miloš? Yeah, fuck you Miloše! Krivimo njega, drugari, znate, i to i kao gamer, uvijek krivimo druge, normalno. Ali ovaj put idem prvi. Beži, ne znaš ti ništa, ja ću da uzmem loptu. Brže! Wow, to je bilo jako brzo. To je... What the fuck, brže me! Moguće je da sam, znate, nestao u vazduhu. Najnormalniji, on si najnormalnije. Prolazi, to stisnite ga! Yes, gang! Samo, jes, još malo, stižem, I'm coming, aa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 
meni. U redu, ja ću sada ove da uništavam. Yeah! Yeah! Šta je sad bila? Sprežite ga, imaju loptu ponovo! Zašto me ne healuju? Gde je moj support? Support me ne supportuje kako treba, oh my god, on je isto Miloš. Wow, ovo je neki Matrix shit. O, ima nam ubije! Okej. Imaju nešto izgleda protiv mene i oni imaju ponovo bombu. Molim, ovo nije lopta, ovo je bomba! Zašto bi iko hteo? Brže, brže, brže! Pritisni sve dok biće, samo brže, no, no, stani, ej, babari, stop! Stani! Ne ima! Aaaa, ne mogu da izvučem 10 minuta video ako tako brzo poberite! Nooo, ovaj naš bulldozer je Miloš! Fuck! Fuck, no! Stvarno, drugari, imamo Miloša za bulldozera i šta tu mogu da očekujem? Ništa ne mogu da očekujem! I svi mene žele da ubiju! I zašto bih nekog teo mene da ubije? Ja sam jako fin dečko. Problem je u tome što naš support ne boostuje našeg ovog Miloša! I on ne može pre da stigne do one bombi da je uzme. I onda oni nas da jure umjesto mi njih. Ali ja ne mogu jer sam na trećem mestu. Brže, brže, Đubrijedno, kako sam ja brže od tebe, ti bi trebao... Naravno. Naravno da imaju bombu u redu. Wow! Da li mi se heal pregeneriši jer ako me pipne još jedno mrtav sam? Piu! Oh, oh, pogodak, baby! Radim stvari. Piu! Wow, okej. U redu, možda sam odletio u svoju propast. Ima da ga ubiju, ima da ga ubiju. Ubite ga, ubite ga, stištite ga od nazad! Pipnite mu gume! Na nelep način, verujte mi, on ne voli kad mu gume pipnete. Oh, ovo je dobar hit bio, brže, brže. Brže! Stižem! I'm coming! Pa boostuje ga, ne mogu! Boostuje ga! Oh, oh! No! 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 Fuck! Okej, znate šta? Do it again! Bičiremo dok ne pobedimo! O, bogovi igrica! Znate da vam se ne obraćam često. Samo vas molim ovaj put. Nemojte da moj bulldozer bude Miloš. Please. Please. Samo ovaj put! Okej, vidite kako ovaj brzo. Ovo nije Miloš. Ovaj naš nije Miloš!
Nemamo Miloša! Yes, fuck them up! Spamuj dugmiće! I možda bude haosa na vi ovog malog, ovaj mali je moj. Okej, možda sam ga... Gdje si krenuo, misliš da... Okej, to je bilo... O, yes, stisni ga! Stisni ga! Vreme da payback, bitch! Jaka, bum! Tako sam i mislio, ja? Nije dobro kad oni imaju Miloša... Gdje si ti krenuo? Gdje si ti krenuo pustiti našeg... onog buldožera? Yeah, za razliku od vašeg koji imate sad, vi imate Miloša. Ja, nije dobro, zna... Ovaj vozi u rikverc. Ka... O! A! A! Panika! Yes! Zahvaljujući meni! Zahvaljujući meni jer sam tražio da nema Miloša ovaj put u timu, nema na čemu. Lep osjećaj, drugari, o! O, mislim pa kuljice, prelep osjećaj. Okej, idemo, round 2. Brzo! Vidite kako rade zajedno support i ovaj što carry, to je tako dobro. Volim kada imam dobar tim. Volim to. Yeah. Gde su tišli, gde su sad? Evo ga ovaj ovde. Yeah, burn! Bitch, burn! Gde ovde već? Kako si tako brzo, tako... malo... O, okej. Wow! Šta not now? Nisam te pitao da li uhođeš ili nećeš, nego rekao now. O, yes, pržio sam ga. To je moj kill bio! To je moj kill bio! Mhmm, kao da je bilo sumnje tu. Wow, ala, naš buldožer ide jako brzo. Najozbiljnije, moram da mu kažem da usporim malo, nema da izvučem 10 minuta nikada. Ali ispređio sam još jednog! Spamuj dugmiće! Spamuj ih sad! Yeah, bitch! I... ponovo. Dvoje sam ubio ovaj put. Videli ti sami. Radim stvari! Laj, ovde se nalaze. Sad! Yes, to je dobro bilo! Pržim ga, pržim ga, pržim ga, drugari, pržim ga. Preseči ovde, ostavi ovaj trag, ostavlja lavu, to ga prži, primetio sam. Yeah! Haha! Ne može da... Healuje ga, healuje ga. Healuje ga, healuju se međusobno. Da li mene healuju? No! No! Tuđi vamo! Imam da ti pipnem gume! Dugmiće, ooo, yes! Yes! Imam loptu! Gde idem sad? Panika! Aaaa! Ne znam, ispustio sam loptu, spaničio sam se malo, ali sve u redu. Sve, to sam mi htio da uradim. Da. Shut up! Okej, shut up! Gas tamo. Ovo kada ubrzamo stavi... Da li to mene pogodilo direktno... Meteor neki? Jup, nešto me je definitivno pogodilo. Inače, kada onako ubrzam... No, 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 no. No, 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 imaju oni loptu. Kada onako ubrzamo stavim lavu iza sebe i to pravi damage, to je jako dobro. Vidite, vidite, znam stvari. Sad, tu, spamuj se. Može tu, dobre. Aaaa! Pokušavam! Ne, ode, ode, ode! Da li ode? Malo mu fali da ode. Ima multi. Sad! To. Yes! No! Uradio sam multi na njemu i nije uspjelo, to je sve što sam imao. Naš buldožer ga čeka. Čekaj ga! I decam. No, no! Yes, naš ima loptu. Dobre, dobre, guraj do... Yes! Yes! Dobre, vozi dobri čoveče, vozi! Kao da te jure 4 auta iza tebe, ne, mrtav si, ne. Nope, mrtav si, okej, spavnuj se ovde. Spavnuj se, spavnuj! Nema da spavnuješ, mislim, sam kad tu spaničiš, onda u redu. Onda možeš malo da spavnuješ. Inače, moj auto ima ability da ga lava ne prži. Wow, to i ja kažem. Kada previše svetlosti na ekranu ima odjednom. O, to je bio dobar pogodak. Ti mene gađaš, znaš li ti ko sam ja? Znaš li ti? Ne znaš! Kako si se... Ja! Ja tebe sam! Nanišanio! Želim tebe! Lopta! Brzo je uzmi! Yes! O ne, o ne, no no, no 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 no! Shit! Ne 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 ne! Hao! Bum fight! Molim, catch them, to i pokušavam da uradim celo vreme igrice. Nije kao da samo sedim i gledam ih šta rade! Ore! Ore! Ma nemoj ti meni not now, ima da ga uradiš star kada ti kažem breženo. Ulti, ulti. Okej, možda je bio fail ulti, moguće je. Ali zato što guma leva ispuštena, proklizala. No, no. Ne, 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 ne. Yes, yes, ima naš loptu. Ajde izguraj, treba nam samo još jedna, ajde. Samo još jednom, samo još jednom, ja te pratim. I kada te ja pratim... Pa treba da se brineš, jako da se mnogo puno brineš. Wow! Udario sam u nekog. Vatra! Plamen and the flames! Wow, glas mi na trenutak vibrato je to bio. Wow, to je bio... No! Okej, to je ovaj.
Sad, gas! Gas, stiže ovog. Juri ovog, ovo izgleda malo, dovoljno malo da mogu da ga ubijem. To je bio pogorak, svi ste vidjeli. To je bio pogorak. No, ajde, gurej, samo gurej. Samo gurej, još malo mi fali ulti i onda ću da pritisnem. Inače, mi koji nemamo bombu, možemo da presećemo putovi sa bombom, moraju da idu okolo. Yes! Imam plavi flame! To je najbolji flame od svih flame-ova. Gde ideš tamo? Navamo! Na pogrešnu stranu ideš! Ne, ma jo, kod on. Baš njega briga šta ja pričam ovdje, kao ona mene čuje. Gde je? Yes, gas! Vozi! Overtime! No, vozi! Vozi, overtime je! Imam ulti, još malo i ulti dobijam! Ima sve da ih ultilizujem! Znam ja kako da ulti. Još markice. Sad, preseći ovdje! Go! Au, imam povredu. Nije vredalo. Nije vredalo uopšte, boli me sada. Ali pobjeda, jes! Pa kuljice, završit ću ovu epizodu ovdje, mislim da sam se stvarno povredio, fuck. Još jednom, ako vam se dopada igrica i želite da podržite kanal, skinite link i u opisu snimka, besplatna je, a meni puno znači. I kao i uvijek, hvala vam puno što ste gledali ovaj video, vidimo se u sljedećoj epizodi, čao!